Kao i prethodnih godina, opština Pirot biće glavni pokrovitelj Pirotskog kulturno-sportskog leta. Svoj doprinos u realizaciji ove manifestacije mogu da daju i razne udruženja građana i nevladine organizacije koje žele da se prijave na konkurs koji je otvoren do 12. juna. Opština Pirot je 16. maja raspisala konkurs za finansiranje projekata za realizaciju Pirotskog kulturnog leta u ovoj godini. Na ovaj konkurs mogu da se jave sva udruženja koje pretežno deluju u oblasti kulture i sporta. Svako udruženje inače može da se javi sa više projekata koji moraju biti realizovani naravno na teritoriji opštine Pirot u periodu od 15. jula do 15. avgusta ove godine. Svako udruženje mora da podnese prijavu na konkurs na obrascu. Taj obrazac se može dobiti u našem opštinskom uslužnom centru na šalterima 12 i 13, a može se skinuti sa opštinskog sajta. Inače, konkurs je otvoren do 12. juna. Kostić još kaže za televiziju Pirot da će rezultati konkursa biti poznati pri kraju juna, kada će komisija saopštiti kako će biti raspoređena sredstva koja su opredeljena za ovu namenu. Nevezano za sam konkurs, komisija ima redovne sastanke, već krajem nedelje ove ćemo imati jedan sastanak, a naravno, odmah po završetku konkursa, za nekoliko dana dok se svi predmeti i projekti obrade, komisija će zasedati i ja se nadam negde do 20. 25. juna da će imamo odluku jednu po konkursu koje sve dobio sredstva za realizaciju projekata. Pored projekata Udruženja građana i nevladinih organizacija, na Pirotskom letu biće organizovani i brojni događaji koji realizuju ustanove kulture sredstvima iz svojih budžeta.